Reč ima Đorđe Vukadinović. Zahvaljujem. Gospođo Brnabić, mi smo se pre malo više od mesec dana ovde sreli i razgovarali i tada sad bilo je tu naravno više tema, ali je ključno centralno pitanje bila situacija u Crnoj Gori, tada je to eskaliralo upravo i ja sam tu imao primjedbe na ponašanje naših, na reakciju naše vlade. Vi ste naravno uz dosta insinuacija, malo ne kao da neko poziva na nasilje, pominjali ste neke tenkove i svašta, ali ste rekli nekoliko stvari koje zvuče razumno. Rekli ste moramo biti pametni, moramo biti promišljeni, taj problem moramo rešavati u dijalogu sa vladom Crne Gore, jer je to sad nezavisna država i onda ste još onda aludirali ko je kriv što jeste i tako dalje. E pa evo, prošlo je više od mesec dana, prošlo je 5 nedelja, gospođo Brnabić, bili smo pametni i promišljeni, nismo da reagovali ishitreno, čak naše ministarstvo spoljnih poslova je propustilo priliku da reaguje, pa je njihovo ministarstvo spoljnih poslova otprilike protestovalo zbog relativno sitnog incidenta ispred ambasade Crne Gore u Beogradu, dakle, koji je se za osud, ali nije za tako dramatične reakcije. Čitava javnost njihova se tresla zbog tih par vatrometa ili ne znam šta je ispaljeno tamo u Knez Mihajlovoj ispred ambasade. Hoću da kažem, razumni smo bili, nismo reagovali, ja bih rekao, ni onoliko koliko se mora, a šta je efekat toga? Šta smo postigli? Šta ste postigli? Dakle, za dijalog kao i za tango potrebno je dvoje. A propustili smo priliku da učinimo nešto što svaka razumna suverena država može da učini. Od Saveta bezbednosti, što deluje kao najkrupnija mera, ali ovde, u ovoj sali je ministar Vulin duše kao svoje lično mišljenje rekao da je on čak i na to spravi, mislim da bi to trebalo. Znači, od miranja Saveta bezbednosti, preko OEPS-a, preko Parlamentarne skupštine Saveta Evrope, mi zapravo nismo učinili ništa, možda je bilateralno se neko nešto razgovarao. Evo, ja vas pitam, da li ste vi kao vlada, vi kao predsednik vlade, i predsednik je najavio će razgovarati, ali ne znamo da li tog razgovora bilo, da ćemo rešavati taj problem dijalogom. Do sada nismo videli nikakva efekta tog dijaloga, nego smo samo videli aroganciju, bahatost i eskalaciju arogancije režima u Podgorici, pa je stiglo se od ovog skandaloznog zakona o navodnoj slobodi veroispovesti, stiglo se i do fizičkih napada na mladiće koji su protestovali, branili one svoje murale, odnosno sa trobojkama, pa su kao najgori kriminalci rasterivani šok bombama, suzavcima, bilo je i prebijanja. Dakle, to je moje prvo pitanje, da li se namerava i šta se namerava učiniti od onog što je razumna, znači razumna diplomatska mera ili lepeza mogućih mera. Druga stvar, ali bojim se da druge stvari neće biti, odgovorite na prvo, pa ću onda u sledećoj turiću postaviti to drugo pitanje. Izvolite. Hvala. Izvolite, Ana Bić. Pa dakle, ponovo kao i toliko puta u našim debatama, kao što sam i malo prepomenula o maniru jednog dela opozicije, ne čujem nikakve predloge, konstruktivne kritike. Evo, ja bih uradio ovo ili uradio bih ono ili trebali smo da uradimo ovo. Nikakav uzročno-posledični sled. I kada se zovemo ili zamolimo da se sazove sednica Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija i onda koji rezultat očekujemo od toga? Očekujemo da će se sazvati, jel očekujemo da ćemo nešto dobiti? Šta ćemo dobiti? Šta je onda rezultat toga? Dakle, to, ja sam rekla i prošli put, to paradiranje radi paradiranja, to vreme je u Srbiji, ja se nadam, prošlo, zato što imate odgovornu vlast, odgovorne ljude, koji ne paradiraju, nego nešto rade. A kada se paradira bez ikakve jasne vizije šta želimo da postignemo i gde će to i u koju situaciju dovesti Srbiju, i Srbiju u odnosu na taj drugi problem, pa onda ja ne vidim da to zaista ima nekog smisla. I kao što smo i prošli put pričali, čini mi se da je prava i pametna diplomatija
kad je ima mnogo više u kontaktima koji se ne vide nego paradiranjem nečega što neće doneti nikakav rezultat, a ni vi sami ne znate šta bi očekivali od toga. Meni se čini da smo mi dosta dobili. Meni se čini da su mnogi prema tom zakonu iz inostranstva mnogo su uzdržaniji nego da smo mi paradirali, kako bi vi to voleli ili kako se to nekada radilo, i da mogu da kažu, evo sad opet imamo problem između neke dve strane koje su nerazumne. Mi smo jasno rekli da se mi sa tim zakonom ne slažemo, da on ugrožava prava i slobode srpskog naroda u Crnoj Gori, ali isto tako da je Crna Gora suverena država, čiji suverenitet mi poštujemo i u čiji suverenitet ne želimo da se mešamo. Ali da imamo pravo i da imamo obavezu da zaštitimo srpski narod u Crnoj Gori ili gde god on živeo. I to mišljenje se danas poštuje. I mislim da u tom smislu, da je to racionalno reagovanje dovelo između ostalog i to toga da, da su neke druge međunarodne sile i faktori suzdržani prema tome. I da je svaki naš nesmotreni potez mogao da posluži kao alibi za podršku tom zakonu. To ja mislim. Ali bih isto tako iz ovog doma od narodnih poslanika volela da čujem, ako se ne slažu sa tim što vlada radi, predlog šta bi mogli drugačije da uradimo. Ali predlog sa tim šta očekujemo mi onda od toga. Zato što je ipak odgovornost na nama kad tako nešto uradimo. Šta očekujemo? Koji rezultat? I da, završit ću sa time da svi građani Republike Srbije i svi Srbi, ne samo u Crnoj Gori, nego u celom regionu, treba da znaju da se mi ovim zaista aktivno bavimo. Ali da je naš stav taj da poštujemo suverenitet Crne Gore, da nam je stalo do najboljih mogućih odnosa sa Crnom Gorom, ali da sa druge strane da hoćemo, moramo i da je naša obaveza da čuvamo interes srpskog naroda u Crnoj Gori i da ćemo uraditi sve, pre svega u direktnom razgovoru sa zvaničnicima u Crnoj Gori, što je predsednik Vučić i radi i što je radio. Da probamo da dođemo do nekog rešenja. Hvala. Zahvaljujem. Đorđe Vukadinović. Ja samo sam skrenuo pažnju da, nažalost, za sada efekata tog rada vašeg tihog nema ili se ne vide. A kolika je podrška tih centara iz sveta, iz inostranstva, zakonu ili Srbiji, to ćemo da vidimo. Za sada niko nije ni osudio, nažalost, taj zakon, iako je morao da bude osuđen. Ali da ne ostanemo samo na to, jer ja imam svega par minuta, tako da moram da pređem na neke druge stvari. Dakle, ako vas zaista zanima, vrlo ću rado, a i ovde u ovom domu kažem šta mislim i govorio sam šta bi trebalo da se preduzme. Da li će biti rezultata, ne znam, vidimo da ih od ovoga nema. Za sada se tamo naši sunarodnici dole, uz vojstvo Srpske pravoslavne crkve, zaista sjajno bore i sjajno drže, ali mislim da bi im barem moralna podrška odavde dosta značila. Vi ste rekli u svom izlaganju da, malo čas, da je vojska se ne dira, vojska se ne napada, namenska industrija se ne napada, postoje stvari koje se u jednoj državi normalno i ozbiljno ne dovode u pitanje. Ja se tu donekle slažem s vama, to je u velikoj meri slažem, ali se plašim da ste vi tu imali na umu potezanje i priču o aferama i nekim skandalima koje su javnosti izbile povodom stanja u našoj vojsci, posebno u vezi sa namenskom industrijom. Znači, niko ne napada i ne ruši namensku industriju ili vojsku, barem ja to sam posljednji koji bi činio. Nego je reč o tome da se tu urušava vojske, urušava namenska industrija čudnim poslovima, čudnim biznisima, gde proizvođač, državni proizvođač je na gubitku. Državni trgovac, SDPR i državni izvoznik je na gubitku i loše posluje, a jedino dobro prolaze privatni posrednici. Da govorim o vezi
tih privatnih posrednika sa nekim rođacima ili bliskim članima familije nekih predsednika vlasti. To je problem, gospodine Brnabić. Znači, nemoj da zamenjamo teze. U osnovu, o ovoj aferi se govori sve tek nekoliko meseci. Znači, nije to urušilo našu namensku industriju, niti bih ja urušavao bilo čime, namerom ili rečju. Ali mislim da je ukazivanje na zloupotrebe doprinos zapravo bezbednosti i namenskoj industriji. I, pošto imam još jedan minut, samo bih vas pitao, pošto ste vi predsednik vlade, vlada je, odnosno država je vlasnik većinski Telekoma, vi ste se izjašnjavali o tome, da li mislite da bi možda mogla vlada aktivnije da se uključi u ovaj spor, u ovaj, vi biste rekli komercijalni, ali nije tu reč samo o trgovini i biznisu, spor između United Grupe i Telekoma u vezi mogućnosti da svi građani ove zemlje mogu da gledaju sve kanale i sve programe. Nećete vi pisati taj sporazum, to ne očekujem, ali očekujem da ohrabrite strane u sporu, da nađu rešenje u interesu svih građana ove zemlje, bez ucena, bez stavljanja na stranu, svrstavanje bilo kojeg ovde od ove dve strane. Kad ima konkurencije, očekivati je od toga građani profitiraju, da budu niže cene i bolja ponuda. A mi imamo tuču provajdera i ovih operatera, a građani nemaju baš bolju uslugu ni s jedne ni sa druge strane. Hvala. Hvala, izvolite. Odgovor. Ok. Par stvari. Što kažete, ovo što kažete da vi predlažete, a ne znate da li će biti rezultata. Ma nije to tako strašno. Strašno je što, po mojoj proceni, vi ne znate ni šta bi rezultat značio. Ajde tražimo sednicu Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija po ovom pitanju. Rezultat je šta? Šta očekujemo mi od toga? Tražili smo i šta očekujemo? I šta će biti posle toga? Šta je posledica toga? Šta je rezultat? Dakle, ne da li će biti rezultata, nego šta je rezultat prema kome ćemo mi da ocenimo da li smo rezultat imali ili ne? Ja sam 100% sigurna da vi ne znate ni šta je rezultat koji očekujemo, nego je važno da se pokaže da mi kao nešto radimo. Ne znamo šta je rezultat, ne znamo ni šta želimo da postignemo, nego aj da mi vidimo da neko vidi da mi nešto radimo. Pa znate šta, mi imamo potpuno suprotnu logiku. Nama nije bitno da neko vidi da nešto radimo, nego da imamo rezultat. A vama je bitno da neko misli da nešto radite, a ni ne znamo šta treba da bude rezultat toga. Nego je samo to paradiranje toga, evo radimo, mi smo rekli, pitali, pisali i to. Nikom ništa, nema veze, mi pisali, niko nam nije odgovorio. I tako se malo po malo, kamen po kamen urušava ugled Srbije. Pišeš jedno pismo, pišeš 10 pisama, pišeš 100 pisama. Sledeći put kad Srbija pošalje pismo, to pismo više nikakve težine nema. E to je tako nekada rađeno. Danas, zato što promišljamo šta radimo, svako obraćanje Srbije, svako pismo Srbije, svaki telefonski poziv predsednika Srbije nešto znači, ima neku težinu. Umesto da pišemo tamo tako kao što stignemo, da bi pokazali da nešto radimo, u stvari niti šta stvarno radimo, niti smo šta isplanirali, niti očekujemo da ćemo imati neki rezultat, niti znamo šta da očekujemo. Jer nije ni važno, sve u svemu. E, danas je, hvala Bogu, za Srbiju i sve njene građane potpuno drugačija politika. Diplomatija se vodi onako kako je vode ozbiljne zemlje, ne mora uvek da bude lupanje o fanfare i busanje u grudi, nego je važno da da rezultat. Da li nema rezultata? Pa, ja se tu takođe ne bih složila sa vama. Zato što je do sada izostala reakcija na taj zakon. Dakle, on još uvek nije dobio podršku bilo kojih međunarodnih faktora. Bilo kojih. I od njihovih jako bliskih partnera do manje bliskih. Dakle, nije pozdravljen taj zakon, da sam ja to videla. Pa i to valjda znači nešto. Pa da vidimo polako. Ali opet, najvažnije je da se mi nećemo mešati u suverenitet Crne Gore, kao što ne bi volili da se neko meša u suverenitet Republike Srbije i naše donošenje odluka. Ali takođe da se ne stidimo, kao što smo se nekada stideli, da kažemo da Srbi žive u Crnoj Gori,
kao što Srbi žive u Makedoniji, kao što Srbi žive u Bosni i Hercegovini, kao što postoji Republika Srpska i činjenica je kao što Srbi žive u Hrvatskoj i da ćemo mi braniti njihove interese. Da je to naše pravo i naša obaveza. I to je mnogo drugačija politika nego što je vođena do 2013. ili 2014. godine. Mnogo, mnogo različita politika. Što se tiče napada na namensku industriju ili na neke generalne stvari koje se tiču, ja mislim, makar po meni, nacionalnih interesa Republike Srbije. Dakle, to da li je nešto afera, nije afera, da li je neko uradio nešto što nije bilo dozvoljeno, ne, nije ni na vama ni na meni, da kažem. Valjda zato postoje institucije, valjda se zato toliko borimo za vladavinu prava. I hajde da ne donosimo zaključke pre nego što institucije nadležne urade svoj posao. Ali postoje neke stvari koje se koriste kao napadi na namensku industriju. Čak ovde, ova stvar se direktno ne koristi kao napad na namensku industriju, nego direktno na vojsku Republike Srbije. A to je Morović. A to je Morović. Kada neko iz opozicije, iz jednog dela opozicije, iz jedne političke grupacije. Nisam pričala o vama i vi niste pričali o meni, pa vam zato kažem. Dakle, ja vam kažem da ne pričam stvari na pamet. Kada kažem da se napada namenska industrija i Vojska Republike Srbije, nisam rekla da je vi napadate, nego da se napada i da je to nedopustivo u svakoj normalnoj zemlji i kod bilo koga koji iole voli i poštuje svoju državu. Afera da se na vojnom gazdinstvu Morović gaje marihuana je napad na vojsku Republike Srbije. Ne ni na namensku industriju, ne ni na bilo koju porodicu, bilo koga u ovoj vladi koju toliko vole da napadaju. Ovo je napad na vojsku Republike Srbije. Jesmo čuli izvini? Jesmo imali jedan dokaz na to? Jel sutra kogod ukuca iz inostranstva Morović ili Vojska Srbije će videti da gaji marihuanu? Pa sad bilo tačno, ne bilo tačno, oni će to videti. Koliko ljudi ima koji to nikad neće proveravati, nego će uzimati zdravo za gotovo? Da pripadnice Vojske Republike Srbije i Vojska Republike Srbije i Ministarstvo odbrane na vojnom gazdinstvu gaji marihuanu. Da li smo čuli, izvinite, pogrešila sam? Ne. Otišle su kamere, ja sam se šalila pre neki dan. To mi je zaista prva stvar koja mi je pala na pamet. Milion koka tamo. Pa ja sam očekivala da gospođa Tepić izađe sutradan i kaže istina je, nema marihuane, ali među onih milion koka postoje koke špijuni i koke nosilje. Čula koka. I Vojska Republike Srbije pravi koke špijune. Te koke špijuni su posebno obučene da nose novac za otpriznavanje Kosova. To je sledeći korak. To će biti sledeća afera. Te koke nose novac da bi neko povukao priznanje Kosova. Pošto smo čuli i da plaćamo otpriznavanje Kosova, zato što su ti ljudi tamo koji su učinili gest najdubljeg poštovanja prema Republici Srbiji, time što su povukli priznanje jednostrano proglašene nezavisnosti Kosova, znate šta su oni uradili? Oni su svi korumpirani. Niko od njih ne razmišlja o međunarodnom pravu, o vladavini prava, o međunarodnom pravnom poretku, miru i stabilnosti. Niko od njih nema poštovanje prema Republici Srbiji, prema naporima da imamo dijalog sa Prištinom, prema tome da smo pokazali da smo ozbiljan i iskren partner. Ne. Gospođa Tepić je rekla da su oni svi korumpirani, a mi ih korumpiramo. Ista ona koja je rekla da se u Moroviću gaji marihuana. Još 380 nekih gluposti, nema ni veze. Ali vam ovo ponavljam zato što je to napad, direktni napad na Vojsku Republike Srbije. Da kažete, ok, nije čak ni na namensku industriju, jer su, Bog zna kakve, ne znam ni ja, mirotvorci. Evo ja vam kažem, nije.
To je sve samo lični, personalni interes. Da se sruši namenska industrija Republike Srbije, kao što je rušena svih ovih godina, pre toga dok su oni bili na vlasti i oni bili odgovorni za to kako ona izgleda. Pa nije postojala. Pa smo je sad ponovo izgradili, pa je sad ruše aferama. Evo, tako i Morović isto. Dakle, pogledajte zaista za te koke. Ja sam videla da postoje ovi, neke zemlje imaju ove delfine koje su špijuni i mi imamo koke. One su u Moroviću. Dobro su sakrivene između koka nosilja. Pustimo ih i one lete tako, naše koke i lete, da. Reći će vam Marinika Tepić. I one lete tako i nose direktno novac tamo ovim zemljama koje treba da povuku priznanje Kosova. E, tako da to je sledeća afera. Koliko je pače? Koliko je pače, ne? Poslednja tema, spor između United Grupe i Telekoma. Evo, poštovani narodni poslaniče, baš vi to da me pitate. Vi koji ste mi rekli da u julu kada sam bila ovde, kada sam rekla da Telekom daje N1 program, kada ste i vi i N1 rekao da to nije istina i da predsednica Vlade Republike Srbije ne govori istinu, da ne kažemo da laže, da ne postoji u Telekomovoj ponudi N1. Ne postoji. Je li tako bilo? Ja imam link na tu vest sa N1. Vi ste takođe rekli, i to se bilo je malo ta sprdnja, zezanje na Twitteru, ne zna premijerka da li Telekom ima N1 ili nema N1. Dakle, taj Telekom koji nema N1, vidite, taj Telekom je danas zabranio N1. Znači, taj koji nema N1, oni su danas zabranili ta N1. Ne znam kako su ga zabranili kad ga ne daju. Ja smo pre 7 meseci zaključili da ja ne govorim istinu i da Telekom u svom programu nema N1. Kako su ga sad isključili? Jel može jedno ili drugo? Na ovom insistiram zato što je ovo eklatantan primer i toga kako pojedini mediji izveštavaju i kako se istina u ovoj Republici Srbiji za pojedine ljude i političke grupacije menja iz dana u dan u odnosu na to kako im ona odgovara. Bez toga da bilo kakvo objašnjenje duguju zašto su onda rekli jedno, a danas govore potpuno suprotno. Bez ikakvog objašnjenja. Nema veze. Tada nije bio N1 u Telekomovoj ponudi. Ali danas ga ima i Telekom ga isključio. Otkud smo došli do toga da ga ima, kad ja nisam govorila istinu? I da li će Vlada Republike Srbije da se meša u to? Pa ne. To je komercijalni dogovor između dve kompanije. Ne bi se mešali ni da nije dignuto na nivo političke kampanje. Političke kampanje, da ponovim još jednom, koji se tiče samo isključivo toga da li u Srbiji postoji sloboda medija ili ne postoji sloboda medija, da li mi sad gasimo taj svetionik slobode N1 koji je na tom kanalu 38. po gledanosti, pa baš imamo interes veliki da ga gasimo. Dakle, kad je to postala tema slobode medija, a svi znaju da nema nikakve veze sa slobodom medija, i svi znaju da nema nikakve veze sa gašenjem N1, i svi znaju da nema nikakve veze sa cenzurom. Dakle, kada se pokrenulo da je to u stvari cenzura i sloboda medija, onda sam se ja umešala, zato što je onda to politička kampanja i moja dužnost i obaveza je bila da reagujem da bi svima ostalima i građane Republike Srbije i našim partnerima, pre svega u Evropskoj uniji, jasno i glasno rekla, ljudi, ovo nema nikakve veze sa tim. Telekom je molio United Grupu da nastavi emitovanje dok ne postignu dogovor oko novog ugovora. United Grupa nije dala da se nastavi emitovanje. Ako se ne varam, juče je Telekom poslao pismo i objavili su to u našim medijima, United Grupi, da su oni oformili svoj tim i da su odmah spremni za nastavak razgovora i ponovili ponudu da u toku razgovora praktično samo aneksiraju postojeći ugovor tako da nastave da se vide svi kanali do trenutka kada se potpiše novi ugovor. Ništa lakše, ništa jednostavnije. Samo se aneksira ugovor. Postoji opet N1 na Telekomu, na onom Telekomu na kom ste vi rekli i N1 da ne postoje pre 7 meseci, postoji ponovo
i nikakav problem. Da li ja mogu da utičem na to? Ne. Zato što to nije u mojim rukama. Nije u rukama ni Vlade Republike Srbije, ni Telekoma Srbije, ni bilo kog drugog. Ovo je samo isključivo u rukama United Grupe. Kada United Grupa kaže želimo da se ponovo vidi N1 i svi naši kanali, hajde da aneksiramo ugovor, imate dozvolu da nastavite da emitujete, svi građani će ponovo biti u mogućnosti da gledaju taj N1 na Telekomu, na kome nisu, na kome, kao što ste vi rekli, nije postojao pre 7 meseci, a onda su ga posle 7 meseci isključili. Hvala. Zahvaljujem. Pa lako je vama da budete efektni, elokventni kada imate sve vreme ovog sveta. Gospođo Brnabić, vi ste sada opet podmetnuli i zamenili tezu. Naravno da nije mogao u čitavom sistemu Telekoma se vidi N1. I naravno sam ja bio u pravu i oni su bili u pravu. Nego u jednom delu, kod onih operatera koje je umeđu vremenu Telekom kupio, tamo je mogao da se vide ti kanali United Grupe i N1 i Sport kanali. Znači, koje je on umeđu vremenu kupio u okviru ove akcije objedinjavanja i okrupnjavanja, prije čega ja nemam ništa. Tamo je mogao, oko toga se vodi spor. I dalje u velikom delu, u najvećem delu, dakle kabla, koji drži Telekom, ne mogu da se vide ti kanali. Nije to mnogo važno, ali pokazuje kako vi se služite polu informacijama, da ne kažem nešto gore ovde. I samo još povodom, pošto ste direktno rekli, to je opet i nepravedno i grubo, rekli ste da ja ne znam ni šta bi želeo kada reču o situaciji u Crnoj Gori. Vrlo znam šta bi želeo. Kao i većina ovih koji protestuju zbog situacije u Crnoj Gori. Želim povlačenje spornog i skandaloznog zakona o slobodi veroispovesti. To je cilj. Dakle, to je cilj. Druga stvar, kako se tome. Ali verujte, to što do sada još nije taj, što do sada taj cilj nije ostvaren, što se još uvijek igra, a utakmica, ako mogu da kažem, nije zasluga vaše mudre politike, ove vlade, ni vas, ni predsednika i ministarstva spoljnih poslova, nego onih ljudi tamo koji se bore, mitropolita, Amfilohija, vladika, episkopa, sveštenstva, vernog naroda, srpskog i crnogorskog pravoslavnog, koji ne daju svetinje, da je po nama, to je po vladi, po reakcijama ove države, oni bi davno taj i zakon i primenili i implementirali na našu žalost. Dakle, nemojte se kititi tuđim perjem, nego pogledajte da se nešto učini što se može. Dakle, ne, bez dolivanja ulja na vatru, ali ne ni kukavički, ni ponižavajuće, kao što vi radite. Dakle, naši se zahtjevi ignorišu. Tretman naš u međunarodnim konferencijama je mnogo drugačiji od onoga što vi ovde pričate i mediji i bliski vlasti. Dakle, upravo je suprotno toga, gospođo Brnabić, kao što je uglavnom i mediji... Prošlo mi je vreme, zahvaljam. Ko bude prešao cenzus narednim izborima, imaće prilike da menja poslovnik.